Zdravo, danas ću vam pokazati kako možete da uradite super efekte u Photoshopu. Ovo će biti moj prvi Photoshop tutorial i pokazat ću vam kako napravite efekte, na primjer kao što je ovaj. Ovaj ovdje, znači jabuka sa ustima. Prvo što će vam trebati jeste naravno Photoshop, znači otvorit ćemo ga. Napravit ćemo nju. Odnosno, prvo ćemo skinuti sliku neku. To može da bude jabuka. Znači, tražit ćemo neku sliku jabuke. I pokušat ćemo da napravimo efekat koji je sličan ovome. Evo, ovo ne izgleda loše. Desktop. Ok, dobro, i sada ćemo da, znači da ubacimo tu sliku, samo da je nađem. Evo je ovdje, op, nešto sam radio u 3D Maxu pa mi se poremetilo, nema veze. Znači otvorit ćemo ovako, samo da izađem iz ovog, čekajte. Cancel H panel 1, nema veze, no. Ok, prvo ćemo početi od ovog odjedela. Znači treba će nam, ako ćemo da postignemo takav efekat, treba će nam još par sličica. Naprimjer, uzet ćemo, tražit ćemo mautu, usta, i vidjet ćemo šta će da nam izbaci. Znači šta, tražit ćemo Ok. Evo, nije loše. Samo je važno da izaberemo pravu sliku. Našao sam sliku. To je ova ovdje. I sad ću vam pokazati kako da dođete do ovog ovdje efekta. Znači, dok sam tražio, ujedno sam nešto malo uradio. I znači sad ćemo, izbrisat ćemo ponovo. Izbrisat ćemo taj layer koji je bio, ostavit ćemo znači samo jabuku. I ubacit ćemo ovu sliku koju smo imali ovdje. Promenit ćemo veličinu da odgovara otprilike tome što mi hoćemo. Place izabrat ćemo ovako. Ići ćemo layer via copy. U layeru naći ćemo ovo ćemo da izbrišemo, delete. Ostaće nam ovo, uzet ćemo gumicu i ups, izabrati ovaj layer i obrisati ovaj višak. Ups, obrisat ćemo višak. Ovako, da ne bude oštrih uglova. Ovako. Ovo nije težak efekat, vrlo brzo može se napravi, a da izgleda super.
tako, ovdje ću morati da zoomiramo da bi preciznije uradili. Zoomirat ćemo i opet gumicu. U ovom tutorialu definitivno je najteže da nađete sliku koju hoćete, a sve ostalo je lako. Znači, kada obrišete sve ostalo, ovi vici izgledaju jako oštro. I opet javlja se tu neki efekat, ali nije to to. Kako bi dobili odgovarajući efekat, koristit ćemo ovaj blur tool. Znači, ovaj smudge tool, izvinite, blur tool je ovaj ovdje. Koristit ćemo ovaj i otprilike veličine, nećemo 24, malo više, 30. Ići ćemo od jabuke kao unutra. I pomalo kao unutra, od spolja, od unutra ka jabuci. Znači, samo da nemamo te oštre ivice, nego ovo, nećemo da preterujemo. Oko zuba isto nećemo preterano. Ovde nam je najvažnije. Na ovim ivicama. I ovde gde nismo izbrisali skroz. Znači, tu idemo od jabuke kao vamo. Onda će to da nestane i već sad dobili smo neki efekt. Sad ćemo samo malo da izrotiramo. Ok, apply. I šta bi još mogli? Mogli bi malo da promenimo tamninu i to. Znači, ići ćemo color balance. I malo ćemo shadows. Malo ćemo da ga izbalansiramo i čići ćemo ka crvenoj. Ka crvenoj, ali opet malo, evo ovako, mislim da bi ovo bilo dobro, ok. I layer, ići ćemo adjustments, možemo na primjer hue saturation. Lightness, da malo zamračimo, odnosno nećemo toliko, cancel nećemo toliko, koristit ćemo onda adjustments, vibrance, možemo i to, saturation, ćemo da stavimo ovdje negdje, vibrant na ovdje negdje, ok. Znači, ovdje možete bukvalno samo da se igrate dok ne dobijete odgovarajući efekat, ok. Znači, sad ćemo, idemo malo zoom out i dobili smo prilično dobar efekat. Još što bi mogli da uradimo je da koristimo blur tool i samo ćemo smanjiti i da malo ovdje oko hivica i posljednji put smudge tool, ali još veći, još ovoliki. Ovako, važno je da vidite da se osjeti, znači ovdje imamo malo belju boju, znači to je verovatno svetlo
neko koje baca se na jabuku, osjećaj da se poklapa. Znači ovdje nam je otprilike neka tamnija strana gdje jeste tamno, a ovdje otprilike neka svjetlija. I važno je da poklopite to da izgleda prirodno. Znači, to je bilo to, dobili smo ovaj efekat, možda smo ga malo više zamutili nego što je potrebno, ali u svakom slučaju dobar efekat. Teo sam da pokažem još nešto pre nego što odem, jeste to da iza imamo običnu belu pozadinu i nije nešto pretjerano dobra slika ako imamo belu pozadinu. Zato ćemo uzeti, znači izabrat ćemo samo jabuku, što možda se ispostavi teže nego što sam ja mislio. Ovako ćemo da u stvari, da, mogli bi samo da koristimo ovaj Magic Eraser tool i da obrišemo ovdje pozadinu, odnosno da napravimo od backgrounda duplicate layer, background copy, ok, i da izbrišemo layer background, da ovdje promenimo delete background, i dobijemo ovaj efekt. Znači, ostala nam je ova senka i jabuka, a iza nam je iza nam nema ništa. I uzet ćemo uzet ćemo neki 100 na primjer desk, i iz nekog pogleda, iz neke perspektive koja bi nama odgovarala za ovu sliku. I malo zoomirano, odnosno možemo wood, i koristit ćemo da im pogledamo kako bi moglo. U svakom slučaju možete, na primjer, da uslikate svoj sto i onda jednostavno ubacite sliku iza, malo prilagodite veličinu i ubacite iza. Iako ja sad ne mogu da nađem sve s ovog teksture, ne mogu da nađem odgovarajuću. Ovo ne izgleda loše, ali je malo preuveličano za jabuku. Dobro, ništa. U svakom slučaju, ugasit ćemo ovo. U svakom slučaju, dobili smo ovaj glavni efekat. Iza možete da ubacujete šta hoćete. I to bi bilo to za ovaj moj prvi tutorial o Photoshopu. Šaljite zahtjeve, komentarišite, subscribe-ujte. I to je bilo to. Ćao.